Glavnokomandujućem oruženih snaga Ukrajine, Aleksandru Sirskom, naređeno je da krene u kontraofanzivu u Harkovskoj oblasti. Ovo je izjavio Scott Ritter i precizirao, Sirskom je naređeno da u roku 45 dana pokrene odlučujući kontranapad kod Harkova, ali to je upravo ono što Rusi čekaju. Ritter takođe smatra da je trenutna situacija u Harkovskoj oblasti veoma slična danima pred ukrajinsku kontraofanzivu na Zaporoškom frontu u leto 23. Tada su, podsjeti, oružane snage Ukrajine izgubile ogroman broj vojnika i naoružanja, a nisu uspele da postignu nikakav uspeh. Širom čitavog bloka NATO-a vidimo da je sve gotovo. Nemačka nije u stanju da uradi ništa. Nije to u stanju niko, pa ni Amerika. Nemamo ništa, ništa što bi nam omogućilo da radimo ono što kažemo da želimo. Gde je 500.000 ljudi spremnih za borbu? Ko bi to mogao da plati? Mi ne možemo. Ni Evropa ne može. Rusija to zna. Putin je svojim suštinim rekao. Momci, pretvorite Ukrajinu u zamku za Ukrajince. Uništite sve njene vojnike, sve ih samelite. Ako se predaju, zarobite ih. Ako ne, samelite ih do kraja. Ako Zapad želi da baca novac u tu jamu, neka bude tako. To će ga samo učiniti još slabiji. Pritisnite subscribe ili pratite.